Imam pitanje. Demonska čuda? A koja? Ima li to negdje? Ima razna čuda demonska. Imaš, evo ti čudo, on kaže kompjuteru napravi mi PowerPoint prezentaciju za neku reklamu, ovaj mu napravi demon. Jao, vidi šta radi. Hoću da zaradim pare, evo kao što mi priča jedan tip što je gledao moju emisiju kad sam gostovao na televiziji Duga, odnosno na televizija Most iz Novog Sada. I jedan tip iz Novog Sada mi kaže, slušam moju emisiju, sam ja pričao o demonima i kako demoni manipulišu ljudima. On mene zove na telefon i kaže, gledao sam ovu vašu emisiju od sinoć na televiziji Most, kaže, sve ovo što ste rekli istina. Kaže, ja sam bio kod vračare, dao sam mi 50 evra i vračara pita, šta hoćeš? Kaže, hoću pare i žene. A kaže, evo viš, kaže, kakav sam. Poslije sam ja tog tipa upoznao. Neki mali, grbav, ružan, znaš kakav je, vrate. Ljudi su nemoralno živi, zato je ružan. Ne postoji ružan čovjek, postoji zapušten. Ovo je razvaljen. Kaže, evo viš, kaže, ja poslije kad sam njega upoznao, kaže, vi, a on kad smo pričali preko telefona, kaže, vi mene da vidite, videli bi kako sam ja ružan. Kaže, vi verujete da ja poslije tog razgovora kod vračare? Kaže, mene su žene spopadale na ulici. Jer te demonizovane žene, demon može demonizovane ženi da učini da si ti lepa. I ona u tebi vidi nešto lepo. Ima nešto. Ima lepo nešto. Kad bi bila s njim. A to su te misli, to demon... Da, demon manipuliše sa ljudima, jer su se ljudi predali demonima. I nemoralno. Kaže, pare, kaže, znaš ti kako, kaže. I onda je on bio na tim drogama, na parama i ženama, ne znam koliko je bio, godinu dana, odvaljivo se, razvaljivo se, i onda mu je demon sve to ugasio. I onda je prso, brate, bio na ivici samoubistva. Ja kad sam ga postio, bio u nekom podrumu, u nekom ćumezu. To tako demon radi. Tako da postoje bezbrojni načini kako demoni manipulišu ljudima. Glavni način je daću ti sva blaga ovoga sveta da mi se pokloniš. Dobit ćeš pare, dobit ćeš žene, rulja će da ti aplaudira. Uzmeš, budeš cirkuzant. Ući ćeš u istoriju. Ućeš u istoriju. Na Wikipediji će ili na Pornopediji će o tebi lepo da pišu. Ulice i trgove će nazivati po tvom imenu. Ima da ti dižu spomenike ko ovim kafanskim pevačima. Ljudi to vole. Ti Sotona diže spomenik. Ti Rulja bez mozga diže spomenik. Da se ulica zove po tebi. Ovde ulica Josipa Broza Tita, ulica Maršala Tita, a ovde ulica Pere Perića po tebi da budeš. Budeš u toj ekipi tih dijabolika, vato. Ulica Slobodana Jovanovića, Milutina Milankovića, Nikole Pašića. To ti je ko Guinnessova knjiga rekorda. Sve dijabolici. A najvažnije je da budeš zapisan u nebeskim knjigama. Oho. To je prava stvar. Tu nema protekcije. Pare, slava, a posle samoubistvo. Posle si u bunaru. A tomu sve demonom. Pa gledaj, demon ti najbolji način da se budala u propasti jeste da mu daš pare. Znači, kad daš budali pare, brate, on se razvali. To ti je ovo na zapadu. Oni rmbaju, rade, dobiju lovu i onda se upropaste. To Las Vegas što kažete. Pa ne samo Las Vegas, pa oni... Ti kako se oni odvaljuju na zapadu, kad dođe vikend. To je urnisanje. Daš budali pare. A sve im je na izvolite, svi oblici destrukcije i nemorala.